Ovo je najbolje smasti. Evo koljena, preuzmu. Čekajte malo to. To je mala donacija od nas. Naše inicijative, naše. Evo, to je Bernardić, šta? Ja i moj tim, ja moja tim. Dobro, dosta grljenja, halo, ima i ljubomornik. Hoćem fotografa doći do njih. Pa ne mi stići. Čekaj žana, čekaj malo, zgrabi ga, bravo. Bravo. Evo, Danica već tu.